Gospodine Đuriću, dobrodošli na Kosovo i Metohiju, dobrodošli ponovo u naš grad Kosovsku Mitrovicu. Ovde ste povodom otvaranja Međunarodnog festivala, filmskog festivala Kosovo i Metohija, koji se prvi put održava posle, kažu, 20 godina. Kako su vaši utisci i kako se vi zbog toga osjećate? Pa pre svega bolje vas našao i stvarno mi je veliko zadovoljstvo da u okviru redovnih aktivnosti ovde na Kosovo i Metohiji danas otvaramo prvi međunarodni filmski festival posle više od dve decenije ovde na Kosovu, koji će biti ovde u Zvečanu i u Kosovskoj Mitrovici, ali koji će na neki način označiti uvod distribucije filmova na celoj teritoriji Kosova i Metohije. I veoma sam srećan zbog toga što smo kao Kancelarija za Kosovo i Metohiju vlade i kao vlada zajedno sa opštinama Kosovska Mitrovica i Zvečan omogućili održavanje ovog festivala i organizovali ovaj festival. I to govori o tome da moramo paralelno sa svim teškim političkim poslovima, nedaćama koje nas svaki dan kolaju sa različitih strana, da zadržimo prisustvo duha i da se bavimo i kulturom i onim što je u našoj tradiciji na kraju krajeva, jer kao što sam rekao na otvaranju filmskog festivala, Srbi na Kosovu i Metohiji imaju dugu tradiciju kada reč o filmskoj umetnosti i podsjetio bih naše gledaoce da je Kosovo i Metohija prvi put snimljena filmskom trakom, odnosno filmskom kamerom 1912. godine, kada je slavna i oslobodilačka srpska vojska oslobodila ove krajeve od Turaka. I to je nešto što niko nikada ne može da nam oduzme. Dakle, prvi put u istoriji Kosovo je snimljeno kamerom i filmskom, zabeleženo na filmskoj traci od strane srpske vojske 1912. godine. Film je živeo na ovim prostorima decenijama, onda su došle ove nesrećne ratne godine. I sada mi želimo da na Kosovu i Metohiji imamo jedan festival poput onog Palićkog, poput onog u Sopotu, da imamo jednu ozbiljnu smotru filmske umetnosti i u narednih pet dana ovde će biti prikazano 40-ak filmova takmičarskih koji su već na različitim drugim festivalima osvajali nagrade. Naravno, tu su i neki glumci, želja nam je da sledeće godine to sve bude i veće i bolje, ali krenulo je da se kotrlja, krenulo je da se okreće filmska traka. To je lepo na zadovoljstvo naravno svih stanovnika Zvečana, Kosovske Mitrovice pa i čitao Kosovo i Metohije, jer čuo sam da dolaze i iz drugih gradova, da drugih sredina u kojima Srbi žive da gledaju filmove. Ali mi svakako moramo da govorimo i o malo ozbiljnim temama. Naravno, Brisel je nezaobilazna tema. Sljedeće nedelje je nova runda pregovora Beograd-Priština. Na redu su veoma važne teme, telekomunikacije, zatim energetika i naravno zajednica srpskih opština kao ključna, ja bih rekla, tema. Pa da počnemo telekomunikacije. To je jedno pitanje koje je, da tako kažem, nailazi na različite komentare u Prištini, u Beogradu. Šta će biti sa telekomunikacijama? Da li će kosovsko-metohijski Srbi imati mogućnost da i dalje komuniciraju na isti način sa prijateljima i rođacima u Srbiji kao što je to bilo do sada? Pa, da budem za trenutak malo ličan. Svaki put pre nego što odem na te razgovore, ja volim da dođem ovde na dan, dva ili na koliko god mogu, da prikupim malo snage i inspiracije, ako hoćete, za ono što nas tamo čeka, što nije ni malo prijatno. I sa druge strane, sticajem okolnosti, moja pozicija je koncipirana na taj način da istovremeno sa svojim saradnicima brinem o funkcionisanju dela naših institucija ovde i istovremeno sam uključen i u pregovore. To znači da imam na neki način dvostruku odgovornost. Neko ko nije ovde sa narodom i neko ko nije na taj način uključen u život ljudi ili nema tu vrstu uvida, tu vrstu slike, tu vrstu informacija, verovatno ne bi mogao da razume prirodu potreba naših ljudi i da ih na adekvatan način zastupa. Naravno, razgovori o telekomunikacijama koji nam predstoje, sigurno da će da budu veliki izazov. Vi znate da vlada u Prištini naše kompanije Telekom Srbija, pa i Telenor i VIP, koji imaju ovde nešto manje svojih kapaciteta, smatraju ilegalnim operaterima. Mi naravno ne smatramo tako.
ali mi želimo da postignemo u tim razgovorima neke važne rezultate. Važan rezultat za nas bi bio da omogućimo trajno i sigurno funkcionisanje našeg operatera na teritoriji, odnosno na teritorijama gde žive Srbi na Kosovu i Metohiji. To znači da taj operater dobije neku vrstu licence i od privremenih institucija u Prištini. I to kako za fiksnu, tako i za mobilnu. Ali mislite na Telekom Srbije ili na nekom drugom operateru? Mislim na Telekom Srbije, za koji se mi borimo da dobije pravo da njegova ćerka kompanija bude licencirana kod prištinskih institucija da bi mogla ne samo ovde na severu, nego i u drugim sredinama gde naši ljudi čine većinu, da normalno funkcioniše. Sa druge strane, za prištinsku stranu, to je poligon za borbu za ono što oni smatraju statusnim pitanjem, a to je pitanje pozivnog broja. I vrlo je važno kako će to da bude rešeno. Dakle, ne radi se tu samo o tome da li će Prištini biti dodeljen ili neće biti dodeljen pozivni broj. To je veoma važno pitanje i ako bi se tako nešto uradilo u zamenu za licenciranje naših operatera, na koji način bi to bilo urađeno? To jest, da li bi taj pozivni broj kod te Međunarodne telekomunikacione unije dobila sama Priština ili bi Srbija tražila još jedan dodatni pozivni broj, u kom slučaju bi Srbija bila vlasnik oba pozivna broja. Imate već primere u svetu neke države poput Velike Britanije i neke druge zemlje koje imaju više pozivnih brojeva. Ništa od toga nije idealna situacija, ali mi gledamo iz jedne katastrofalne situacije koja je povlačenjem naše države zadnjih 15 godina nastala da izvučemo maksimum kao vlada i borit ćemo se za to da i u telekomunikacijama izborimo to da ne bude dodatnih troškova za naše građane. Upravo sam to htela da vas pitam, gospođa Dita Tahiri rekla da će pokušati da se dogovori sa Beogradom, da se Priština dogovori sa Beogradom da tarifa roaminga bude što niže kako bi građani Kosova, kako ona kaže, mogli da povoljno razgovaraju sa građanima Srbije. Mislim, to bi znači... vi znate da bi to za Srbe na Kosovu i Metohiji bilo strašno teško. Pa, vi znate da oni uvek pokušavaju da stvari prikažu na različite načine. I već sama ta činjenica da ona govori o tome da će pokušati da snize što više, ide u prilog tezi da je mnogo bliža situacija tome da nema promene cene, nego da bude neke razlike u ceni. Ono što mogu da vam kažem je da će naša delegacija sasvim sigurno insistirati, a u toj delegaciji će biti i direktor javnog preduzeća Telekom Srbije, gospodin Ćulibrk, i predsednik ovog RATEL-a, to je ovo republičko telo za telekomunikacije. Znači, sve nadležne institucije će biti zastupljene u toj delegaciji. Mi ćemo insistirati na tome da nema nikakvih izmena kada je reč o troškovima. A o ishodu svih razgovora ćemo momentalno obavestiti sve građane. Kako vi tumačite činjenicu da se po povratku iz Brisela dobije različite izjave od predstavnika Prištine, naravno i Beograda? Su to nekad potpuno dijametralno suprotne izjave? Pa ja mislim da je to velika šteta zbog toga što između ostalog proizvod tih razgovora i tog procesa normalizacije ne treba da budu samo neki papiri i neki sporazumi, nego treba da bude jedna poruka da su ti odnosi i među političarima normalniji, zato da bi sutra i među komšijama, među susedima, Srbima i Albancima ovde u Srbiji, na Kosovu i Metohiji našem, da bi mogli da budu normalniji. A svaki put kada se neko vrati u Prištinu i šalje poruke i daje izjave o tome kako mi tobože lažemo, oni tobože govore istinu, time se gubi jedna velika mogućnost koju pregovori nose sa sobom, a to je da se grade bolji međuljudski odnosi. Ja mislim da je to velika šteta, da se time gubi možda i glavna moguća dobit iz pregovora i naravno da mislim da su takve izjave neistinite, obično politički motivisane, štetne i tako dalje. I ja se trudim da kažem našim građanima do kraja istinu onome o čemu se razgovaralo, na koji način se razgovaralo, a svako naravno ima izbor na koji način će da primi sve te informacije, odnosno kome će verovati. Ja mislim, ja bih se uvek opredelio za to da verujem svojoj državi i da budem u svoju državu, zato što znam sa koliko elana i sa koliko muke istovremeno se suočavaju ljudi koji se za pozicije naših ljudi ovde bore. Da se vratimo na pregovore u Briselu.
pitanje energetike. Ono je takođe veoma bitno. Šta će Beograd ponuditi kao varijantu koja je najbolja za život, za Srbe na Kosovu i Metohiji, naravno i za Albance? Mi znamo šta je naš i mi znamo šta ne može da bude nikada tuđ. I Gazivode, i ceo elektroenergetski bolno pitanje sistem ovde, ceo elektroenergetski sistem ovde na severu Kosova i Metohije je vitalan za opstanak našeg naroda na Kosovu i Metohiji. Mi smo toga potpuno i duboko svesni i videli ste već i u javnim istupima najviših zvaničnika Srbije da je naš stav tu nepokolebljiv i mislim da se taj stav ne sviđa mnogima i nemojte da mislite da mi ne iritiramo mnoge kada samo kažemo ono što je činjenica, a to je da smo mi u to decenijama ulagali, da se to nalazi na našoj teritoriji, da tamo rade naši ljudi i da samim tim time ne može upravljati niko drugi osim naših ljudi. Cijela Srbija na neki način zajedno sa našim narodom ovde solidarno snosi teret borbe za ono što je naše ovde. I nemojte misliti da Srbija taj teret, cijela Srbija, taj teret zajedno sa ovim ljudima koji žive ovde ne nosi. Našim ljudima ovde je najteže zato što oni imaju najviše neizvesnosti, ali u političkom smislu teret ravnomerno raspoređa. I hoću da vam kažem da mi od naših pozicija po pitanju energetike, odnosno po pitanju vlasništva, ne možemo i nismo na bilo koji način zainteresovani da odstupimo. Da li to znači da će se insistirati na formiranju novog preduzeća koje će distribuirati struju ovde, koji će biti zapravo druga konkurent onome što već postoji na Kosovu i Metohiji? To je, Priština se već obavezala da prihvati i nove kompanije, novu kompaniju u telekomunikacijama koja bi dala licencu za fiksnu i mobilnu telefoniju. Priština se već obavezala da Elektroprivreda Srbije i Zajednica srpskih opština osnuju ovde kompaniju koja bi se bavila snabdevanjem i distribucijom električne energije. I mi se sad zapravo tamo bavimo čitanjem i tumačenjem nekih paragrafa i zapeta iz već potpisanih i dogovorenih sporazuma i akcionih planova koji vrlo često nisu dovoljno jasni i otvaraju prostor za različita tumačenja. I sad u stvari mi se oko tih stvari mi razgovaramo, trudimo se da u te razgovore uključimo sve ljude koji imaju sve papire, svu dokumentaciju, ljude iz kompanija, iz Ministarstva energetike i svega ostalog. I te diskusije vodimo u skladu sa našim državnim i nacionalnim interesima. Naš nacionalni interes je da sačuvamo našu imovinu ovde, da sačuvamo naše ljude koji rade u Elektroprivredi, u Elektrokosmetu, u preduzeću Ibar, u Trepči, odnosno onom delu Trepče koji se bavi snabdevanjem električne energije. Dakle, govorim samo kada reč o električnoj energiji, naravno da nam je cijela Trepča dragocena. Tako da tu naši građani, generalno naši ljudi, nemaju razloga za strepnju oko izvesnosti elektrosnabdevanja. Ono što je sigurno je da mi moramo nešto da uradimo u svakom slučaju po pitanju naplate električne energije. I mora da se osmisli mnogo bolji sistem kako da se od ljudi uvede naplata električne energije, jer cijela Srbija plaća električnu energiju. Ta struja treba da se plaća i ovde. Ne mislim da treba struja da se isključuje ovako malo nasumično i ne znam ja kako ovde zaista bilo različitih modela u poslednje vreme, ali mislim da ovde treba da bude uveden red i mislim da treba da plaćaju i javne ustanove, preduzeća, škole, bolnice, da one svojim primjerom povedu, a naravno i svi građani. I mislim da ćemo uskoro, kada budemo u ovom srpskom sistemu konsolidovali stvari, izaći pred građane i razgovarati otvoreno o tome kakav je plan za poboljšanje naplate električne energije. Mislim da nam je to u interesu. Dakle, to je nama u interesu. U interesu je da ta kompanija koju ćemo sutra osnovati može ekonomski da ostane. Što se tiče ovih ključnih resursa, gazivoda, trafostanica... Da li postoji to, da tako kažemo, ono popularno rečeno crvena linija preko koje se, ispod koje se neće ići kad je u pitanju, recimo, gazivode konkretno? Jer zna se šta Priština traži? Da, zna se šta Priština traži i zna se šta ne može da dobije. Ne može da dobije gazivode, ne može da dobije Valač, ne može da dobije naše bandere, dalekovode, naše trafostanice.
to prosto nije realno? Ono što bih ja rekla je veoma važno pitanje i formiranje zajednice srpskih opština. Od formiranja zajednice Srbi mnogo očekuju. Srbi na Kosovu i Metohiji mnogo očekuju. Međutim, ta zajednica nekako se sporo formira ili se nikako već ne formira. Evo, Skupština Kosova već dva puta odlaže usvajanje amandmana koji bi omogućili da se zakonski stvori osnova da se formira zajednica srpskih opština. Šta je zapravo u pitanju i gde je istina? Ja vas pitam to već više puta, ali da ponovimo, nije zgoreg. Da li će zajednica zaista biti nešto će imati izvršna ovlašćenja, što će zaista moći da na pravi način pomaže Srbima na Kosovu i Metohiji ili će biti, kako u Prištini kažu, nevladina organizacija? Albanski političari beže od zajednice srpskih opština. Ja mislim da je to velika šteta i za njih, ako hoćete, zato što time propuštaju priliku da pošalju celom srpskom narodu na Kosovu i Metohiji poruku da oni nisu protiv njih, da nisu protiv njihovih interesa. I uveren sam da mudri i iskusni među albanskim političarima shvataju da bi za njih bilo bolje da omoguće formiranje jedne snažne zajednice srpskih opština, ali izgleda da oni nemaju snage ili hrabrosti pred ovim mlađim, pod znacima navoda, ali ratobornijim ljudima, najčešće iz rata izašlim, koji danas vode glavnu reč u politici među Albancima. Naravno, njihove želje su jedna stvar, obaveze koje su preuzeli u Briselu su sasvim druga stvar. I tu treba otvoreno, jasno i javno reći svim ljudima i Albancima i Srbima na Kosovu i Metohiji, prištinska vlada i njeni vođi obavezali su se na to da omoguće stvaranje zajednice srpskih opština koja ima velika ovlašćenja, koja nisu sadržana u sada postojećim zakonima koje je donao parlament u Prištini. I zbog toga je, dakle, najbolji dokaz ove tvrdnje vam je da je tačka 1 plana sprovođenja Briselskog sporazuma prilagođavanje pravnog okvira. Pa zašto bi bila stavljena kao prva tačka sprovođenja Briselskog sporazuma, izmjena zakona i prilagođavanje pravnog okvira, da je sve što ta zajednica treba da ima predviđeno već postojećim zakonima. I to je naša tačka sporenja kada je reč o zajednici srpskih opština. Ja verujem u zajednicu srpskih opština, verujem u to da je ona naš interes i verujem u to da imamo snage da se izborimo za njeno osnivanje. I nemam nikakve sumnje da će nam podmetati 100 klipova i 100 puta će nam podmetnuti nogu, ali sudbina i budućnost i osnivanje zajednice srpskih opština zavisi od naše snage, od naše sloge. Mi moramo da nađemo, iskreno rečeno, mnogo više snage i sloge za sve ciljeve koje želimo da postignemo, pa i ovde. Mnogo mi je žao, ja sam, evo, po prirodi stvari jako često kontaktiram sa ljudima koji se ovde među Srbima bave politikom. Mnogo mi je žao što nema više iskrenosti, više snage i više solidarnosti i sloge. Pa ako hoćete, to se malo kao zaraza prenelo i na sve nas, i na obične ljude se to prenelo. Treba nam zaista ne kao fraza, nego suštinski nam treba više ljubavi jedne za druge, jer je mnogo teško vreme i moramo da gajimo i negujemo to međusobno poverenje. Vlada Srbije u svoj narod na Kosovu i Metohiji do kraja. Predsednik vlade Srbije, svi mi koji smo u vladi Srbije, predsednik Republike, svi naše političke i životne karijere zalažemo za to da naš narod na Kosovu i Metohiji opstane i tako će ostati. Zato smo izabrani. Ova vlada, predsednik Republike, svi su poslati na te položaje zato da bi zaštitili naš narod, našu zemlju, da bi očuvali naše interese koji su svestrani na celoj teritoriji Srbije i da ekonomski jačamo i da napredujemo u odnosima sa svetom, ali Boga mi i te kako i da zaštitimo naš narod na Kosovu i Metohiji. I to je sve nerazdvojno. I ni jednog od tih ciljeva ni premijer, ni vlada, ni bilo ko drugi neće odustati. A vidim da ima mnogo onih koji žele da uvek unose i zebnju, i nemir, i strah. Moramo se držati složno i zajedno. Vlada će uvek biti sa narodom ovde. Koliko je bitno zapravo da narod ovde ostane, srpski narod, da bi Kosovo i Metohija bila zauvek Srbija? Pa, to je najvažnije.
najvažnije, najsnažniji čuvari Srbije na Kosovu i Metohiji su ljudi koji žele da budu deo Srbije, a to su gotovo po pravilu Srbi. Ima i drugih, naravno, koji sa velikom ljubavlju gledaju na svoju srpsku domovinu i otadžbinu i njima pružamo ruku. Većina Albanaca ne želi da bude deo Srbije i to prepoznajemo i razumemo, ali mi se borimo za ono što je naše istorijsko, civilizacijsko, ljudsko i međunarodno pravo ovde na Kosovu i Metohiji. Naše pravo da ovde živimo kao svoji na svome u svojoj državi Srbiji. Ja sa vama razgovaram u Srbiji i razgovarat ću uvek ovde u Kosovskoj Mitrovici u Srbiji kao predstavnik vlade Srbije. Da pomenemo malo sad jedno takođe, da kažem, neprijatno pitanje, ali za Prištinu neprijatno, formiranje specijalnog suda za ratne zločine. Postoji evidentno pritisak međunarodne zajednice, to dosta jak, da Priština formira taj sud. Međutim, postoji otpor i formiranje tog suda, imamo ratne veterane, OVK i tako dalje. Da li vi očekujete da će se formirati sud tako što će Skupština usvojiti, glasati za formiranje tog suda, ili će se ono kako su neki pripretili Prištini to dogoditi u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, gde će Rusija imati značajniju ulogu? I šta bi po vama bila bolja varijanta, recimo? Ja sa nestrpljenjem čekam da se okolnosti sklope, da se uklone sve prepreke za istinsku međuljudsku normalizaciju i političku normalizaciju u odnosima Srba i Albanaca. Mislim da je jedna od važnih stvari koje treba da uradimo na tom polju i po tom pitanju, da budu pred lice pravde izvedeni oni koji su odgovorni za najteža kršenja međunarodnog, humanitarnog i ratnog prava na Kosovu i Metohiji, da ako hoćete sa javne scene takođe budu uklonjeni ako takvi postoje oni koji su za tako nešto odgovorni i da bude poslata jedna veoma važna poruka da se ratni zločin ne isplati. Kao što znamo, ratni zločin ne zastareva, ali ovde se 15 godina govori o kažnjavanju i sprečavanju ratnih zločina, a još uvek niko nije odgovarao od ljudi koji su proterali 250.000 ljudi. Pa nisu sami ljudi otišli od svoje dobre volje iz Peći, iz Prištine, nisu sami ljudi ovde od svoje dobre volje, ovde nego iz teške muke ovde na mostu u Kosovskoj Mitrovici postavljali svoje vremeno barikade, a mi pre godinu dana i taj park mira, nego zato što znamo da ima mnogo onih koje vodi mržnja u politici. To nije dobro i sve što nam pomaže da se toga oslobodimo, pomoći će Albancima i Srbima. Svedoci smo da se u poslednje vreme dešava veliki broj napada na Srbe povratnike u Metohiji, naročito u opštini Klina. Kako to komentarišete i da li postoji način da se to nekog spreči? Ko je za to najodgovorniji zapravo? Pa komentarišem loše. Mislim, katastrofalno je da posle 15 godina i posle činjenice da iz Metohije proteran gotovo poslednji Srbin, ostalo je manje od 4000 Srba u Metohiji. Danas imamo situaciju da i to malo Srba što je ostalo nekome smeta. Mislim da je neefikasnost policijskih i pravosudnih organa, kao i činjenica da Srbi nisu zastupljeni u lokalnoj policiji, u lokalnim pravosudnim organima, pa ako hoćete i u opštinama u kojima su, nažalost, u manjini sada u Metohiji, doprinosi tome da se oni koji hoće na taj način da se ponašaju, osjećaju slobodno. I nije dovoljno da samo posle napada neki policijski zvaničnik ili neki političar iz Prištine ode i potapše neke od ovih naših nesrećnih ljudi po ramenu dole, potrebno je da zaista neko iskreno jednom pokaže da hoće to da zaustavi. Sa druge strane, i međunarodna zajednica ima veliki deo odgovornosti. Oni su 99. godine bombama i ratom proterali odavde naše vojne i policijske snage. 15 godina nisam siguran da su uspeli ni da ubede Srbe na Kosovu i Metohiji, a ni da pokažu da su u stanju da u pravoj ili dovoljnoj meri spreče nasilje i pritisak nad srpskom zajednicom. Ima napora, ima truda i sa te strane, ali ne možemo biti zadovoljni dok god se te stvari dešavaju. Dakle, odgovornost je prevashodno velika na njima. Sa srpske strane, tragična odgovornost je na onim političarima koji su nas doveli
zadnjih decenija u ovakvu situaciju kakva jesmo na Kosovu i Metohiji, ali mi se moramo držati složno. I treba i mi odavde sa Kosova i Metohije da vidimo šta možemo da uradimo. Lepo je, pomoć iz centralne Srbije uvek dobrodošla. Ajde da vidimo šta možemo da uradimo iz Kosovske Mitrovice, iz Zvečana, da pomognemo ljudima u Metohiji. Ajde da malo tu podelu na sever, na jug, na Pomoravlje, da i to malo izbrišemo. Znači, suviše nas malo ima da bismo se zatvarali i treba da se i posećuju ljudi češće. Ja često ovde kad se šetam po severu Kosova i Metohije, sretnem ljude koji nisu bili do Gračanice ili nisu bili do Štrpca ili nisu bili u Metohiji ili nisu bili u Kosovskom Pomoravlju. Ohrabrujem i gradonačelnike i direktore različitih ustanova i škola i obične građane da te veze neguju, baš kao što neguju veze sa ljudima u drugim delovima centralne Srbije, jer u tome leži naša snaga. Htjela sam da vam postavim jedno pitanje vezano za praktičan život Srba na Kosovu i Metohiji. To je osiguranje vozila. Kada će se to pitanje konačno regulisati da znamo da kako se to plaća, da se plaća duplo osiguranje, da ljudi imaju velike troškove od svojih, da tako kažem, malih primanja, da se izdaje dobar deo sredstava za takve troškove. Da li postoji šansa da se to reši s Prištinom u nekom sporazumu dogovoru? Reći ću vam samo jednu rečenicu, a to je da je to trenutno na apsolutnom vrhu prioriteta radnih grupa u Briselu. A iz toga mislim da možete ostale zaključke da izvedete, ali ja to neću reći naglas. Drugo pitanje, pitanje ličnih dokumenata, konkretno pasoši. Da li će oni, da kažem stanovnici Kosova i Metohije, mogu da kažem konkretno i Srbi, moći da imaju bezvizne pasoše? Da li ste nešto radili na tom pitanju i da li ćete nešto uraditi na tom pitanju? Mi smo radili u smislu komunikacije sa ministarstvom. Je to da vam kažem diskriminacija praktično znam, u praksi? Ja isto gledam na to kao diskriminaciju i zaista je to nešto jako loše. Ja sam u komunikaciji, moji saradnici sa ministarstvom unutrašnjih poslova, u čijoj to neposrednoj nadležnosti. Očekujem da radna grupa koju je Ministarstvo unutrašnjih poslova zadužilo za rešavanje tog problema iznađe način da se to pitanje reši. Naravno, odmah da bi našim građanima bilo jasno o čemu se tu radi. Ne radi se tu o sad volji nekih birokrata koji sede na nekim pozicijama u MUP-u ili negde drugde. Tu se radi o jednom osetljivom političkom pitanju. Zemlje koje su Srbiji liberalizovale vizni režim, taj vizni režim liberalizovale su uz neku vrstu prećutnog uslova da se strogo vodi računa o tome na koji način se ti pasoši tretiraju. I to pitanje u stvari nije do Srbije. Dakle, što se Srbije tiče, pasoš koji izdaje koordinaciona uprava MUP-a Srbije važi za sve zemlje. To na tom pasošu i piše. Ali je problem u tome što te zemlje ne priznaju taj pasoš kao pasoš za sve druge delove teritorije. I to čak i one države koje ne priznaju jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, a deo su šengenskog sistema, one ne priznaju važenje našeg pasoša. Za nas je kao državu to... Za nas je... Grčka je nama prijateljska zemlja i ne bih sad nju tu posebno izdvajao. Ali za nas je kao državu cijela ta situacija pomalo ponižavajuća kada imamo države koje selektivno priznaju ove naše pasoše, priznaju ove naše pasoše, ne priznaju. Ja to lično ne mogu da razumem i to je neka vrsta političkog pritiska na našu zemlju, ali teret za to što je to stanje takvo kakvo jeste je na državama koje ne priznaju naš pasoš sa dela naše teritorije. Mi razmišljamo o tome kako možemo da se dovijamo i kako da iznađemo neki način da zaobiđemo ta njihova pravila, a da ne dovedemo do toga da ostali nosioci pasoša imaju probleme, ako me razumete. Da. Onog momenta kada to bude pronađeno, a nadam se da će to biti što skorije, jer mislim da svi i u MUP-u i u drugim institucijama razumeju koliko je za sve nas to pitanje bolno, mislim da ćemo da imamo rešenje, ali mislim da treba da znamo gde leži teret. Dakle, nije to
proizvod stava vlade Srbije ili ministarstva unutrašnjih poslova ili nekog drugog ministarstva, nego odnosa tih zemalja prema nama i prema našim pasošima. Zdravstveni centar u Kosovskoj Mitrovici suočava se sa problemima vezani za snabdevanje sanitetskim materijalom, opremom i tako dalje. Ono koliko sam ja upoznata s tim, radi se o tome da zdravstveni centar nije licenciran za rad u Prištini i da ne može da nabavlja neke lekove tipa morfijum, trodon, što im treba za najteže bolesnike. Da li će to moći da se reši i da se to podigne na jedan drugi nivo? Mi ćemo tu temu hitno podići na politički nivo. Nedopustivo je i skandalozno da bilo ko zaustavlja pošiljke humanitarne pomoći. To je pre svega nehumano. Zaustavljati humanitarnu pomoć je nehumano. I na kraju krajeva očekujem i od političkih predstavnika Srba u prištinskim institucijama da hitno aktualizuju to pitanje zbog toga što je, koliko se sećam, to jedan od sastavnih delova koalicijonog sporazuma. Dakle, da će biti omogućeno nesmetano snabdevanje medicinskom opremom. Sa svoje strane, mi ćemo naći načine da snabdemo zdravstvene ustanove ako je potrebno, ali potrebno je sistemski to pitanje rešiti i dosta je bilo pritisaka na naše zdravstvene ustanove ovde na Kosovu i Metohiji. Ima tu problema dosta i sa naše strane. Moram da kažem da je, iako opet Kancelarija za Kosovo i Metohiju, da se razumemo, Kancelarija za Kosovo i Metohiju, ona ne upravlja neposredno zdravstvenim ustanovama na Kosovu i Metohiji, ali ni prosvetnim. Ali mi smo u tesnoj koordinaciji i komunikaciji sa ostalim ministarstvima i institucijama i informišemo ih o stanju u tim resorima. Znam da tamo ima vrednih ljudi koji se trude i žele da se to stanje popravi. Ono što je nama potrebno, potreban nam je i odgovorniji odnos ljudi na lokalu. Mislim da je to jedan od nužnih preduslova da se situacija u tim oblastima popravi. Jer mi moramo kvalitetne upravnike, direktore i ostalo tražiti iz ljudi koje imamo ovde. Nije rešenje u tome da dovodimo ljude iz drugih delova centralne Srbije da rade ili da rukovode u tim institucijama. Gospodine Đuriću, postavit ću vam direktno pitanje. Hoće li biti otpuštanje radnika u javnim preduzećima, u zdravstvenim ustanovama, školama na Kosovu i Metohiji? Ne. Neće biti otpuštanja radnika ni u zdravstvenim ustanovama, ni u prosvetnim ustanovama, niti će one prelaziti iz sistema Republike Srbije u neki drugi sistem, niti će u drugim delovima sistema koje finansira Republika Srbija dolaziti do povlačenja ili smanjenja finansiranja i ljudi nemaju razloga za bojazan. Što se toga tiče, mogu dugoročno da računaju na to da će biti deo sistema Srbije. Kao što mogu dugoročno da računaju na to da taj naš sistem ovde verovatno neće priznavati neki, ali šta da radimo? Najzad, projekat Region uspeha, projekat koji je podržala vlada Srbije za finansiranje, da tako kažem, drugih projekata na Kosovu i Metohiji. Kako premijer rekao, saradnja privrednika iz Srbije sa privrednicima na Kosovu i Metohiji, bez obzira da li su Srbi Albanci, da se zapravo ekonomski život podigne na viši nivo. Koliko će to brzo da zaživi i koliko će to imati uopšte odjeka i dobrih posljedica po narod ovde? Pre desetak dana u Beogradu dogodila se jedna veoma značajna stvar za sve nas koji se bavimo ili živimo na Kosovu i Metohiji. Održan je skup kojim je predsedavao predsednik vlade, na kome su bili prisutni brojni ministri, najveći poslovni ljudi iz cele zemlje, diplomate iz više od 40 zemalja sa jednim jedinim ciljem i jednom jedinom temom, a to je kako da se privreda na Kosovu i Metohiji posle 15 godina pokrene sa nulte tačke. I ideja nam je bila da prikupimo što više predloga, da zajedno razmislimo o tome šta je najbolje da uradimo. Videli smo da ono što je do sada rađeno i do sada pokušavano, a bilo je mnogo inicijativa sa puno i dobre namere i onih koje nisu bile, koje su bile više ovako dnevno političke. Bilo je svega i svačega kada je reč o privredi ovde. Ali sada smo došli do trenutka kada je vlada Srbije donela odluku da
u naredna 2-3 meseca razmotri najbolje mere koje stoje na raspolaganju i da ove jeseni izađe sa jednim paketom mera za sve one koji žele da ulažu, da pokreću proizvodnju, da proizvode, da rade nešto na Kosovu i Metohiji i da to odlučno parama stimuliše. I kako će to konkretno izgledati? Pa neke od mera o kojima smo za sada razgovarali, opet koje, kažem, treba da potvrdi tek vlada i usvoje ministarstva, ali premijer nam je tu ostavio, uključio je štopericu i ostavio nam je do početka jeseni vremena da izmenimo i sve propise i sve usaglasimo i to potpuno stavimo u funkciju, tako da ćemo tokom leta dosta na tome raditi. Dakle, jedna od ideja na kojima se radi je da, na primjer, svaki privrednik koji otvori jedno radno mesto ovde na Kosovu i Metohiji, za jedno radno mesto na teritoriji centralne Srbije bude u određenom iznosu oslobođen poreza i dažbina. Onda da privrednik koji proda 1 evro domaće robe na području Kosova i Metohije, da mu se deo tog novca vrati od strane države. Država na taj način dobija, zato što ona ubire porez i kako se promet povećava, i država ima račun, i privrednik ima račun zato što mu se deo novca vraća. Ima različitih interesantnih i inovativnih ideja i mi ćemo, naravno, celoj javnosti, kada taj paket mera bude finalizovan sa ministarstvima, predstaviti šta smo konkretno predvideli i očekujem da će to mnogo bolje od ono pojedinačnih donacija, kupovine ovoga ili onoga što se posle negde istopi, nestane i bude preprodato, da će to mnogo više i mnogo bolje doprineti tome da privreda krene. A onda, moram da kažem, i mi razgovaramo i ubeđujemo i pojedinačne privrednike, velike privrednike, da ovde nešto urade. Kakav je vaš utisak? Da li su zainteresovani da ulažu ovde na... Ima onih koji su zainteresovani, naročito u prehrambenoj industriji, i oni računaju ne samo na ovo naše tržište 120.000 Srba na Kosovu i Metohiji, nego i na jedno veliko albansko tržište ovde na Kosovu i Metohiji. Oni vole da kažu 1,7 miliona, ja mislim da je to malo manje, ali dobro. Dakle, na jednom svakom slučaju veliko tržište i ti ljudi vole da kupuju isto naše proizvode. Da, pa može se naći u prodavnicama njihovim naše robe dosta. Nema nikakvog razloga da ovde nema pogona koji će proizvoditi neke od stvari koje oni inače troše. To je na kraju krajeva dobro i za ekonomiju. Cijela Kosova i Metohije, dakle i prištinska vlada bi trebala da bude zainteresovana za tako nešto i da tako nešto podrži, jer na taj način deo novca, veći deo novca bi ostaje ovde nego što ostaje inače. Gospodin direktor, da li postoji nešto što je važno? Ja sam zaboravila da vas pitam. Tema i problema sa kojima se mi ovde borimo ima bezbroj. I ako vam kažem da smo, samo kada je o pregovorima reč, imali 57 tema zadnje 3 godine, sigurno da smo mnogo toga propustili. Da bismo ispričali muku, sudbinu, radosti i tuge svakog od naših 120-130 hiljada ljudi ovde, trebalo bi nam nebrojano mnogo vremena, ali vama u svakom slučaju hvala na prilici da govorimo. Našim sugrađanima ovde na Kosovu i Metohiji bih poručio da je vlada Republike Srbije zajedno sa svima njima, uz slogu koja nam je neophodna, uz međusobnu podršku i ljubav, recept za naš opstanak, a mi smo žilavi, veoma žilavi, mnogo žilaviji nego što drugi misle, imamo i budućnost, imamo ovde više od 12.000 studenata koji studiraju u Kosovskoj Mitrovici, hiljade mladih u školama i mislim da smo mi narod koji je uprko svim nedaćama osuđen na opstanak i tako će biti. Ja vam, gospodin direktor, zahvaljujem na razgovoru. Hvala. Želim vam puno uspeha u radu, jer što ste vi uspešni u radu, to je nama ovde na Kosovu i Metohiji bolje. Hvala, taj naš rad je zajednički i borba je zajednička, a rezultati će svakako biti ono od čega zavisi budućnost svih nas. Hvala još jednom.